naše zemlje i širom sveta. Svedoci smo da je poslednjih godina interesovanje za Teslu zaista raste na svim meridijanima. Mi beležimo sve veći broj posetilaca, ali sve veći broj izložbi koje organizujemo u našim gradovima u Srbiji, ali i na drugim kontinentima i u drugim zemljama. Tako da zaista... Dobro, to je da je još jedna prilika sjajno da se upozna i Nikola Tesla, odnosno njegov rad. Koliko dugo ste radili na ovoj izložbi? Pa, na ovom projektu, mogu bi da kažem, pošto izložba nije baš prava reč za to, ne znam ni kako bi formulisali sada. Mi ga zovemo Muzej virtualne realnosti Nikola Tesla, to je na engleskom Virtual Reality Tesla Museum. Zašto je sad ovo bitno? Radi se na tome već, ajde da kažemo, evo, mi ulazimo u poslednji mesec, tri i po meseca, otprilike ukupno traje izrada. Ono što je važno pomenuti je da tu nije kraj. Znači, mi sad u stvari, mi smo uradili, to je digitalni sadržaj koji mi dalje možemo da proširujemo. Možemo da izmišljamo nove stvari, da ubacujemo nove stvari, nove priče u muzej i možda je ta rekonstrukcija u stvari prošlosti upravo jedan novi istraživački projekat, iako je to u stvari projekat za široku masu, kako da mi sad novu tehnologiju upotrebimo za prezentaciju prošlosti. Da. Jer možemo bilo kako da je upotrebimo, možemo bilo šta da napravimo. E sad, šta je to izbor? Da li je to sad da nam se vrte njegovi izumi ili je to da mi ulazimo u njegove prostore? Ili je to da budemo u potpuno ovakvom belom studiju i da pričamo sa Tesla? Mm. Što bi isto moglo. Mm. Znači, ajde da kažem, to su sve neki koraci, izazovi koji su nas vodili putem, kao imamo 3 meseca da uradimo projekat, šta ćemo uraditi, a šta ćemo posle s njim da radimo dalje. Da. Svetski muzeji, oni su relativno skoro uvrstili, čini mi se, tu virtualnu realnost u svoje postavke, a čini mi se da je naš muzej jedan prvi, je li tako? Da, da, ovo će biti prvi muzej u ovom delu sveta koji će imati priliku da posetiocima pokaže virtualnu realnost. Nadam se da ćemo nastaviti, kao što je Vitomir pomenuo, da dalje razvijamo ovaj projekat i da oživimo još neke scene iz Teslinog života pored ovih koje će biti dostupne posetiocima u julu ove godine. U poslednje vreme postoji ta često prepiranje čije je Tesla. Ivana, čije je Tesla? Mi, kada pokušavamo da formulišemo na najprecizniji mogući način, obično kažemo da je Tesla američki naučnik srpskog porekla koji je rođen u Austriji na današnjoj teritoriji Hrvatske. Aha, dobro. Međutim, zaista bi bila velika šteta da se mi prepiremo oko toga čije je Tesla, jer zaista veliko bogatstvo imati jednog čoveka, da kažemo, iz naših krajeva koji je toliko zadužio sve. Jeste, svakako. Ono poslednje vreme što se takođe vodi polemika, to je premeštanje Tesline urne iz muzeja ispred Hrama Svetog Save. Kako se vama to čini? Mi smo to takođe pratili u medijima, međutim do muzeja nije došla nikakav zvaničan zahtev da se mi izjasnimo na tu temu, tako da za sada nema nikakvih zvaničnih stavova muzeja po pitanju premeštenja ure. Koliko su i ove virtualne izložbe, projekti, zapravo budućnost možda muzeja? Pa reću vam, to nije budućnost muzeja, to je već sadašnjost. Da. Zato što evo, imaćemo bukvalno za 2 nedelje, 3 nedelje, počinjemo sa upravo prvim takvim projektom u ovom delu Evrope, možda čak i šire. Morali bi puno da istražujemo, da imamo da li se slučajno još negde neko pojavio. Ali je muzeologija vapi za ovime. Muzeji zaista, dobro, naravno u Evropi i šire se mnogo više inovira nego kod nas. Muzejske postavke su mnogo više interaktivne, involviraju posetioca mnogo više nego kod nas. Više nisu pasivne da vi dođete, gledate predmet u polici i da kao čitate pored toga nekakav opis tog predmeta. Ono što je bitno je da vi sad imate priliku da posetioca direktno angažujete i da ga stavite u svet prošlosti. Upravo to, da. Posetioci sad više nisu samo nemi posmatrači, već i direktni učesnici. Da. I takođe važna stvar je kako povezati, to je sad najveći izazov, kako povezati ono što imate u muzeju sa virtualnom rekonstrukcijom ili virtualnim svetom. Ja to vidim kao priču da sad predmet koji vidite, njega možete da upotrebite. I da je to nešto što će dovesti do, ajde da kažemo, možda čak i velikog uspona muzeologije i uopšte prezentacije kulturnog nasleđa kroz rekonstrukcije priča iz prošlosti. Kojim još stvaraocima dugujemo ovakav tip projekta? Bilo bi dobro raditi još za mnogi? Znate šta? Miloti Milanković. Znači, bukvalno svako značajan, bilo koja istorijska ličnost,
bi mogla biti prebačena i bit će prebačena u virtualnu stvarnost. Da, to sad gledamo pokrivalicu, to otprilike ovako izgleda. Da, ovaj proces kreiranja Teslinog lika. Ovde možemo da vidimo nekoliko različitih Tesli kroz priče. U stvari, ovo su Tesli pričama o kojima će se pojavljivati. Ovo nam je, ajde da kažemo, noseći vizual projekta. Bi taj jedan poster. Inače, otvaranje ove postavke u muzeju biće lansirana aplikacija, ali tako, za mobilne telefone, website sa 3D prikazima i svi oni koji nisu možda u prilici da dođu u muzej mogu da naprave ovu aplikaciju. Jeste. Mobilna aplikacija, u stvari, projekat izgleda ovako. Mi imamo virtual reality muzej za HTC Vive uređaj i bit će verzija, naravno, iz Oculus Rift. To sad, ko ne zna čemu se radi, morao bi da se upozna na internetu sa time. Ali bit će verzija i za mobilne telefone u kojima vi imate one kartonske kao naočare u kojima samo ubacite mobilni telefon i vi možete da gledate virtualnu stvarnost. Sad, naravno, ne svi telefoni, jeli? Dobro, to su i pametni telefoni. Ono što je interesantno je da će te tehnologije sad samo napredovati brzo napred, bit će ići napred. Imamo već vrlo jeftine te i malo naprednije plastične forme u kojima vi samo stavite mobilni telefon i ulazite u virtualnu realnost. Između ostalog, Samsung Gear VR, to je Samsung firma, je lansirala svoj jeftini taj kao plastični uređaj. Tako da, efekat je zaista neverovatan. Mada, ono što ćemo imati u muzeju je HTC Vive sa kojim možete da se šetate po prostoru. Jer sa ovim običnim, mislim, kad stavite običan telefon, vi samo možda se okrećete oko svoje ose i da vidite to. A ovde je varijanta da možete da se prošetate. E sad, tu bi napomenuo da je u muzeju ćemo imati 2x2 metra praktično taj prostor u kojem možemo se šetamo, da imamo veću zgradu muzeja, da je Tesla dobio prosto nekakav... E, sada da imamo, ali ne, mislim, dobro, naravno, imaćemo, nadam se. Biće u budućnosti, upravo nadam to, se da, mi tome. Prostor bi mogao da bude i do 6x6 metara. Da, da, da. U kome ljudi zaista mogu da se šetaju u toj zamenjenoj stvarnosti. Jeste, da. Inače, otvaranje ove izložbe je kad? 10. jula? Planirano je za 8. jula. Za 8. jula. Dobro. Da, pošto je 10. jul nedelja, bit će i raznih drugih događaja tih dana. Planirali smo da 8. jula prikažemo ovaj projekat virtualne realnosti, ali takođe i dopunjenu i donekle izmenjenu izložbenu postavku muzeja. Samo da dopunim ono što je Vita govorio. Muzej Nikole Tesla je bio zaista sjajan za ovakvu vrstu projekta, jer on već na neki način jeste interaktivan. I od samog osnivanja mi imamo eksponate koji su radni modeli. Dakle, posetioci mogu da učestvuju u demonstraciji rada Teslinih motora, Teslinih transformatora. I ovo je još jedan način da ih samo dodatno uključimo u obilazak izložbene postavke. Pored toga, oko Teslinog rođendana biće različitih događaja. Biće jedna izložba muzeja Nikole Tesle na Kalemegdanskom šetalištu. I za 10. jul je planirana demonstracija rada jednog ogromnog transformatora koji je napravljen za ovu priliku. I pozvaćemo Beograđane kada se taj datum bude približio da prošetaju Kalemegdanom i pogledaju kako izgleda ova veličanstvena demonstracija rada transformatora. Takođe, u planu je u Akademiji nauka, u njihovoj galeriji nauke i tehnike, jedna izložba posvećena Tesli u organizaciji SANU Elektrotehničkog fakulteta i muzeja, jedan naučni skup. Zaista dobro, veliki broj događaja. Da, događaja upravo Tesli. Ja sad predlažem da uključim moju koleginicu Minelu Jašer iz Sarajevskog studija. Minela, imaš li pitanje za naše goste? Kako da ne, vrlo interesantan projekat, Minja. Pozdrav tebi ponovo i tvojim gostima. Virtualna stvarnost je, slobodno ću reći, već odavno postala stvarnost. To je zaista jedan novi svijet koji nam otvara vidike mnogo šire nego što smo to nekada mogli zamisliti. U tom smislu i moje naredno pitanje za tvoje goste. Dakle, šta je budućnost na polju virtualne realnosti? Evo sada imamo muzeje koji se prilagođavaju novim tehnologijama i sve više u drugi plan stavljaju one nekadašnje postavke i sad ću već reći staromodne postavke. Gdje vidite tu budućnost? Kako bi mogao izgledati ovaj muzej koji nam je sad, donedavno nam je bio kao virtuelna stvarnost, odnosno realnost, sad je već postao stvarnost, barem kada se tiče vas. Šta je sljedeće? Pa ovako, sljedeće nije virtualna realnost. Sljedeće je ta zamenjena, to jest oni zovu to mixed reality, miksovana stvarnost. To je kad vas se digitalni svet preklapa sa realnim svetom.
To je sad tehnologija koja tek očekujemo da izađe za recimo godinu ili dve dana. Microsoft je već napravio taj svoj HoloLens gde se vama hologrami, oni to zovu hologrami, pojavljuju ispred vas. Tako da ćemo, ajde kažemo, budućnost će biti virtualna realnost i ta augmented realnost. Tako da, moment u kome digitalni svet je deo naših ekrana i mobilnih telefona, sada prelazi praktično u naše vidno polje i postaje deo našeg života na način na koji, ajde kažemo, je i ova sadašnjost. Koliko je ovo komplikovano. Dakle, sve ono što smo gledali nekada na filmovima, sada ćemo moći gledati kod nas. Ne, netačno. Ovoga što ćemo imati nije bilo na filmovima. Nije bilo na filmovima. Mislim, na taj način nije bilo na filmovima. Svakako će biti izuzetno interesantno, bit će emotivno. Svaka virtualna realnost prosto generiše emocije mnogo brže nego bilo koja tehnologija pre toga. Mislim, vama je trebalo u film, dok vam se desi nekakva emocija, dok uđete u film, dok odgledate film, ovde bukvalno možete u par sekundi da doživete nekakve emocije, da li strah, da li, ajde kažemo, neko uzbuđenje, da li, znači, jako brzo dolazi do toga. I mislim da je na civilizaciji sada već ozbiljan izazov kako da sada mogućnost da bilo koja stvarnost može da postoji, da implementira u ovu našu realnost. Vitomire, glava me zabolela. Koliko je ovo sve komplikovano. Minela, hvala mnogo na uključenju. Eto, pre nego što doživimo i tu taj miks i realnosti i stvarnosti i svega ostalog, pozivamo naše gledalce da dođu 8. jula, je li tako, na ovu izložbu virtualna realnost o Nikoli Tesli. 8. jula, je li tako? Pa tako, od 8. jula pa počinje, nadalje. Pa nadalje. To će biti stalni deo muzejske postave. Da, pa i malo kasnije da downloaduju mobilne aplikacije, pošto nećemo puštati mobilnu aplikaciju u istom trenutku kad i muze. U redu. Hvala mnogo na gostovanju. Ovo je bila naša regionalna tema posvećena Nikoli Tesli. Ostanite naravno uz Novi dan, sledi pregled dnevnih temperatura u svim većim gradovima u regionu, zatim i najnovije vesti.